tražim sud javnosti. Prema tome, promocija moje knjige će biti uskoro obavješteni. Nakon što se obavi ta promocija, ja ću razgovarati i o knjizi i o svim drugim pitanjima. A ja mislim da neće ni jednog pitanja biti koje vi možete postaviti, a da ono nije na nje, da već odgovore na knjizi, naravno ima knjizi, naravno treba neka obrazovljenja. Vidimo se nakon što se dajem izjavu samo kratku, nakon promocije moje knjige, u kojoj sam ja rekao točno, napisao šta je reklo pravosuđe Bosne i Hercegovine, u optužnici šta je u presudama rekao pravosuđe Hrvatske, izi ja tražim sud javnosti. Prema tome, iznosim ne argumente, kao što ste vi pisali do sada, vi ste pisali, oni se na bazi argumenta, ja iznosim dokumenta. Zašto god ne postoji dokument, o tome ne govori. Zahvaljujem vam se, rekli smo da neće ovako odgovoriti pitanje. Na svakom poslu sam ja bio odličan i dokazat ću da će biti dobar i još bolji. Zahvaljujem se, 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 zahvaljujem se,